jučerašnje emisije Godina sa koronom. Već godinu dana živimo sa, kor sa koronom. Koja smo to pitanja najčešće postavili tokom ove godine? Šta je to što nas i dalje interesuje? O tome večeras se razgovaramo sa našim gostom. Naš gost večeras je epidemiolog, doktor medicine Rodljub Živadinović, ali takođe i direktor Doma zdravlja u Aleksincu. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala što ste izvoljili vremena za naše gledoce. Znam da imate jako mnogo obaveza kao direktor Doma zdravlja. Naravno, te udruženje pčelara od ćemo u toku emisije malo više da govorimo i o značaju meda kada je u pitanju imunitet. Ali evo da prvo počnemo, pošto ste vi vaš epidemiolog, o koroni. Znači, cela emisija je, nažalost, posvećena koroni kao i cela ova godina. Šta je to COVID-19, odnosno korona? To je bilo pitnje koje smo najčešće postavljali tokom protekle godine. COVID-19 je jedno, očigledno, sasvim novo oboljenje s kakvim se nismo susretali u prošlosti. Naravno, koronavirusi nisu nepoznati, oni su prisutni i tekako, praktično, apsolutno dominiraju u patologiji dece do sedme godine života. Ali, ovako nešto do sada nismo videli. Očigledno se radi o verovatno nekom mutantnom virusu, tako, koji je našao načina prvo da pređe na čoveka, što nije tako lako, a još je teže da se širi sa čoveka na čoveka. Jer mi, epidemiolozi, i na specializaciju na našim stručnim skupovima. Stalno smo se decenijama unazad plašili mutacije, recimo, takozvanog ptičije gripa. On je veoma opasan, ima visoku smrtnost kada pređe na ljude, ali prelazi samo sa životinja na ljude i to kada dođe do veoma blisko kontakta. I mi smo se plašili ako taj virus gripa ptičijeg nauči da se prenosi sa čoveka na čoveka, došlo bi verovatno do sveopšte katastrofe jer je njegova smrtnost zavisi od situacije do situacije. Naravno, to su... To je virus koji trenutno se ne širi sa čoveka na čoveka. Kada bi mutirao u tom smislu, pitanje je kako bi se ponašao, da li bi smrtnost bila tolika. Ali sada, kada se zbog bliskog kontakta sa pticama prenosi na čoveka, smrtnost ide i 30 do 60 procenata. Prema tome, to su bile stvari koje su nas plašile. Eto, desilo se nešto što nismo očekivali. Pojavio se virus koji evo, ima veoma neobične osobine, veoma se neobično ponaša. A pošto sam bolovo, mogu slobodno da kažem, i to sam imao težih oblik korone, da je to zaista se nekako osjeti da je to životinski virus. Jednostavno, toliko je drugačiji, toliko daje drugačije simptome i znake, da je to prosto neverovatno i sasvim se drugačije osjećate kada bolujete od korone nego od neke druge slične bolesti. Ok, kada ste već spomenuli da ste bili bolesni od korone, koji su to bili simptomi koji su vama ukazali da je to korona? Kako, se, kako je izgledao vaš, vaš tok bolesti? To znate kako, vrlo tipično je počelo. Znači, obično korona počinje, je li tako, sa nekom blagom temperaturom. Ja sam imao 37,3 i normalno odmah se postavlja sumnja da je u pitanju korona. Vrlo brzo nakon toga slede drugi simptomi. Naravno, gubitak čula mirisa i ukusa koji je jako čest, dominantan i vrlo tipičan, jer u ovom periodu, znači, bilo je, kogod dobije, takav problem, odmah se posunja vrlo opravdano na koronu i na kraju se ispostavi da je bila u pitanju e, korona, ali e, posle toga kreću mnogo veće temperature, veoma visoke, e, jedno, ja bih rekao, kidanje organizma bukvalno na delove. Veoma je tipično i to se jednostavno ne može opisati dok se ne oseti. Tako da, eto, imao sam i tu nesiću da osetim i da prebolim koronu, a malo je falilo i da ne preživim ovu bolest zbog teške kliničke slike bio sam 31 dana u bolnici, od toga 20 dana na intenzivnoj nezi infektivne klinike u Beogradu i zaista jednog trenutka lekari, iako ja to tako nisam video iz moje perspektive, oni su zaista jednog trenutka mislili da neću preživeti, ali eto, preživeo sam jednostavno, imao sam i neke preduslove koji su možda pomogli da tako loše prođem. Imao sam, ja sam se razbolio 30. marta prošle godine, dva meseca ranije sam imao neku tešku virusnu infekciju koja je ličila na grip, ali nije grip. Očigledno je harao neki virus, ja se inače redovno i vakcinišem protiv gripa, ali nešto slično gripu koje što je trajalo preko 10 dana. Čak i 14 dana je možda bilo nekih posledica, da kažem, vrlo netipično i to mi je verovatno uništilo imunitet, to jest načelog, je li tako, i onda je došla korona i zaista, zaista je bilo veoma teško. Mutre, evo kada a, ovako a, govorimo o koroni, kada o početku korone, svi mi lajci smo jednostavno misli da su pandemije, čak i epidemije, nekako daleko iza, iza, iza nas. 21. vek, mislimo da su pandemije ostale negde u prošlosti. A, da li su vaše kolege na početku korone a, mogli da zamisle, da li je mogo, neko mogo da predpostavi da će ovo baš da postane ovako jedna strašna pandemija? Ljudska vrsta ima tu jednu dobru osobinu da lako zaboravlja, a u današnje vreme čini mi se još lakše. Danas je vest, vest, jedan dan, maksimalno dva, eventualno tri, i te vesti nema kao da se nije ni dogodilo. Sve ono što smo doživljavali u istoriji, to znaju naši predsi kojih danas nema, je li tako? Sjetimo se koliko je ljudi umrlo od pegavca u Prvom svetskom ratu, koliko je kuga napravila, da kažem, poharala Evropu, i ne samo Evropu, nego čitav svet, koliko je ljudi umrlo, koliko je naravno mnogo, mnogo virusnih oboljenja, bakterijskih oboljenja pravilo problema kroz istoriju i sve je to nekako nestalo preko noći uvođenjem vakcinacije pre svega i normalno poboljšanjem higijenskih standarda, načina života i svega ostalog. I sve je to dovelo do dokle dok je dovelo da mi ne znamo za takve velike probleme. E onda su naravno krenuli antivakcinalni lobiji, Naravno, to je u pitanju čisti interes, svi se pitaju o kakav oni interes imaju. Pa imaju, znači, posljedno danas u vreme interneta, i te kako imaju interes od toga što ćete vi pogledati njihov video, je li tako, ili pročitati njihovu vest, povećati njima broj poseta, oni tako zarađuju novac. Neka istraživanja pokazuju da preko milijardu dolara godišnje oni inkasiraju na naivnima. Međutim, ono što je opasno, to je što smo zaboravili šta se dešavalo u istoriji, Koliko je miliona ljudi umrlo od raznih bolesti i naravno niko nije sada očekivao da će u savremeno doba moći da se desi ovako nešto. Naravno, epidemiolozi su uvek strahovali jer vi nikad ne znate kada će koji virus mutirati, na koji način, jer uvek život traži put i taj život, zvani virus, je tako, i on traži put da se razvija, da se razmnožava, da se širi. I eto, vidite, konačno je našao virus i to iz grupe virusa za koji možda mi i nismo očekivali da će se ovako nešto dogoditi. Mi smo imali neke druge probleme, imali smo, jel tako, ebolu, pa ne, sve su neke strašne bolesti. Po znacima navoda, kada se pojavila korona, na prvi pogled se nije shvatila ozbiljno Smatralo se to je neka jača prehlada, naravno postoje i rizičnije grupe i naravno i od virusa veliki broj stotine hiljada ljudi godišnji umre od virusa gripa, a da ne pričamo o, o nekim drugim bolestima, ali to na globalnom nivou nije zapaženo jer je u pitanju mali broj na, na planetarnom nivou. Međutim, probleme koje korona nosi sa sobom nisu samo e, smrt je tako, i posledice koje korona ostavlja, već su pre svega ekonomske posledice, ogromne koje ćemo mi, ja verujem, tek osetiti, jer kao što vidite, korona ne namerava da stane. Znači, bez obzira na sve, mi se svi uzdamo i nadamo da će vakcinacija pomoći, ali dok se vakcinacija obavi, dok svi steknu imunitet ili prebole koronu, svejedno, proći će još mnogo vode moravom, jel tako, i nišavom dok mi ne dođemo u situaciju da, da imamo neki procenat, da kažem, populacije koji je dovoljno da stane neko značajnije širenje ove bolesti, a pitanje je i ostavljanje imuniteta. Naravno, naučnici danas istražuju, ali moramo da priznamo da se jako malo zna o tome. Ja vidim i neke moje kolege vrlo često izjavljuju koliko će imunitet, koliko dugi će biti imunitet nakon vakcinacije. Ja to ne razumem jer jednostavno nemoguće je to znati dok ne prođe vreme. Svojevremeno je napravljena prva genetski modifikovana, da tako kažem, vakcina protiv hepatita B, kad se pojavila, rečeno je da će imunitet trajati pet godina, toliko su kroz istraživanje utvrdili. Kad je prošlo još pet godina, izmerena su antitela, naravno kod velikog broja vakcinisanih, pa je utvrđeno da i do desete godine drži, pa je podignuto na petnes, pa kad je prošlo vreme podignuto na dvadeset. I nakon dvadeset je rečeno da je imunitet doživotan. Kako će biti ovde, niko ne zna. Kao što vidite, od preboljevanja, očigledno, nije doživotan. Prvo, broj antitela pada. Što se tiče tog ćelijskog imuniteta, tu je totalno nejasno, apsolutno sve. Ima priča i za i protiv, jer kaže se da bi trebalo ćelijski, i očekivano je da bi ćelijski imunitet trebao da odradi posao, ako ponovo dođete u kontakt sa ovim virusom. Međutim, ima ljudi koji su oboleli i preboleli ne samo još jednom. Ima ljudi koji su preboleli i treći put koronu u ovih godinu dana. Znači, nisu imali dobru zaštitu. Naravno, sada postoji jedna teorija da je verovatno u pitanju izuzetak, ali da mi lepo sačekamo, da ne pričamo nikakve teorije. Kako kaže jedan čuveni svetski naučnik, kada ima mnogo teorija, verovatno nijedna nije tačna. Prema tome, ne bih ja voleo da se izjašnjavam o bilo kakvim detaljima, bilo kakvim prognozama. Ono što vidimo to je da ovaj virus ne, ne izlazi u susret našim željama da ga ne interesuje da li je hladno ili toplo, naravno, kada smo u skučenom prostoru, kada nismo na otvorenom, bit će većeg širenja, međutim, vidite i sami da realno gledano u globalu ne zavisi mnogo od toga. Svi smo očekivali prošle godine da će sa dolaskom leta sve stati, međutim, nije stalo. Tako da ne treba se izjašnjavati ni o čemu, treba raditi na tome da se što više ljudi vakciniše za što, u što kraćem periodu, upravo zato što ne znamo koliko traje imunitet nakon vakcinacije, a kako vreme bude prolazilo, to će se naravno saznati i onda ćemo znati koja vakcina daje duži imunitet ili kraći. Lično nisam veliki optimista po pitanju dužine trajanja imuniteta, ako ćelijski imunitet nema značajnu ulogu, ali kažem to ćemo tek vidjeti. E, za sada to su sve pretpostavke, i dok ne prođe dovoljno vremena ne možemo imati odgovore na sva pitanja Ali je bitno da se ljudi ipak vakcinišu. Nekako um, u posljednje vreme, poslednjih par godina, postoji stalno neki strah od nekih vakcina. Tako je da kada su u pitanju bile i dečije vakcine. Uh, pa onda je bilo druge vakcine protiv gripa, da li ili ne, sezonskog gripa. Pa evo sad ovde isto. Ja se sećam početkom 70. godina kada je bila variola vera. Mislim, tad uopšte se nije postavilo pitanje. Rečeno je vakcina i gdje su su vakcinisali. Jednostavno, uh, došlo do toga da ljudi jednostavno počnu da polemišu oko nekih stvari oko kojih ne bi trebalo. Mislim, trebalo je ipak da se sluša ono što lekar kaže. Mnogi su bolesti iskorenjene, hoću da kažem, zahvaljujući vakcinama. Tuberkuloze, da ne govorimo sad koje sve još bolesti. Znate kako, lično smatram da je školstvo zatajilo, to jest da nije bilo dobrih programa koji će edukovati stanovništvo o mnogo čemu, pa i o tome. Jednostavno, zdravstvena kultura nam je na niskom nivou, ne razumemo šta je bolest, šta je virus, šta je bakterija, kako se leči, vi dalje imate ljude koji ne razumiju da virus ne možete ubiti antibiotikom, je tako? Da ne pričamo o nekim finijim stvarima. Prema tome, veliko neznanje vlada i kada vi imate jedno veliko neznanje, normalno da je to odlično tlo za razne gluposti, teorije i tako dalje, koje naravno škode svima nama. Ja imam tri prijatelja koji su umrli od ove bolesti, a upravo su to ljudi koji nisu verovali da postoji korona, nisu se štitili, apsolutno se normalno ponašali i nažalost sada su mrtvi, a to su izuzetno dobri ljudi, da ne mogu to ovdje da vam opišem, malo mi je i, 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 i kada pomislim na to već teško. Jednostavno, mnogo je malo medicinskog znanja u narodu i na tome jednostavno mora da se radi. Evo mi dalje nemamo edukaciju stanovništva o koroni, mi imamo edukaciju kroz medije kroz novine, tako, kroz televizije. To uglavnom ne možete čuti. Svi medijski prilozi su kratki. Sve što je kratko ne može da bude precizno. Radi se na brzinu i tako dalje. Da se ne lažemo što kažu. Moramo pričati o tome. Mora neko da edukuje stanovništvo, da mu objasni sve to. Mnogi to nisu učili u školi ili ga nisu naučili ili ga nisu doučili. U svakom slučaju problem postoji. Meni je samo jedna stvar čudna, kako se svi plaše od vakcina, a niko se ne plaše od antibiotika, niko se ne plaše od, ne znam, eto, paracetamola, acite, salicine, kiseline, e, to se guta na tone, jel tako? Kakve oni probleme prave organizmu, to niko ne misli, niko ne čita u pustvima za lekove, jel tako, kontraindikacije, to jest, ne, ne čita moguće posledice. Jednostavno, to nam je nekako svakodnevno i normalno da popijemo, ne znam, 500 mg astrisalicine kiseline, a šta ona radi našem želucu i organizmu, to niko ne govori, to jest nikoga ne interesuje. Tako i kod vakcina. Šta sve to ima u vakcini? Govorimo, je li tako, ne znam, pričalo se o tome, ja eto da dam primer, mada ne volim o tome da pričam, da u, ne znam, u vakcinama ima žive, a za to vreme jedemo morsku ribu na tone, je li tako, koja je prepuna žive, u ogromnim količinama. A šta može u vakcini da ima? To su neki tragovi, razumete? Prima tome, mnogo ne znamo, a kad ne znate mnogo, onda ste u problemu. Ja vrlo često navodim jedan primer, postoji jedno istraživanje naučno o pet ambalaži, to je ambalaža ambalažo koje svakog dana kupujete neku vodu, sokove. Najobičniju vodu piše u tom istraživanju da držite devet meseci u takvoj pet flaši, Vi ta voda više nije za ljudsku upotrebu. Previše je hemikalija prešlo iz plastike u vodu. Tako da okruženi smo otrovima, okruženi smo plastikom koja zagađuje ceo svet. Sve to nas ne interesuje. Ložimo, je li tako, gume, palimo plastiku. Najveći kancerogini su dioksini koji se oslobađaju kada zapalite plastiku. Gore kontejneri. Nikoga to ne brine, je li tako? Sve što nam je višak, mi zapalimo, je li tako, gurnemo u kotao, u, u, u peć, u kontejner i tako dalje. I ništa nam to ne smeta, smeta nam vakcina. Zato što neko ima interesa da vam to ubaci u glavu, a vi nemate dovoljno znanja da to razumete ili ne razumete. Ponavljam, krivo je školstvo, to odgovorno tvrdim, što je nivo obrazovanja, to je nivo zdravstvene kulture nizak i mi jednostavno ne znamo šta nas okružuje. Sve ovo neko mora da nam kaže. Znači, evo, ja sam vam sad dao par primera koji su drastični i katastrofalni. Niko ne beži od dima od plastike a treba da beži koliko ga noge nosi. Prema tome, e, okruženi svim tim otrovima, pesticidima, danas se tretira povrće, sutra se nosi na pijacu, niko ne poštuje karencu, to je period koji mora da prođe od prskanja do, do konzumiranja. Sve to je oko nas, to nama ništa ne smeta, smetaju nam vakcine koje spašavaju život. Znači, ovi moji prijatelji bi bili živi da su primili vakcinu. Nažalost, nisu. E, Naravno, neće svi umreti, daleko od toga, smrtnost je jako mala, ali to je neka najteža posledica. Međutim, posledice koje virus ostavlja, to je tek nepoznanica. Ja sam sedam meseci nakon oboljenja imao, to je bio bez snage. Vrlo često izgubim snagu i na po sedam dana, ne mogu ništa da radim. Posle sedam meseci to je nestalo, ali i dan danas, skoro je li tako još mesec dana, pa će biti godina dana od prvih simptoma, ja i dalje gubim dah, povremeno. Znači, ostale su posledice na plućima, jer virus, tad se to i nije toliko ni znao, sada se zna, remeti koagulaciju, do, dovodi do zgrušavanja krvi, sada se zavisi naravno koji... I cilja vam one delove tela koji su vam slabi. Znači, imate problema sa bubrezima, on će vam najviše naškoditi bubrezima. Imate problema sa centralnim nervnim sistemom, on će vam najviše naškoditi centralnom nervnom sistemu. To je nešto o čemu se, recimo, malo priča, ali imao sam prilike da doživim tri dana sam imao panični strah bezrazložni. Znači, ja se nisam plašio ni jednog trenutka bolesti. Suočio sam se s tim krajnje racionalno. Međutim, tri dana nisam znao čega se plašim. A s druge strane, nisam smeo da popijem ništa, da kažem, za smirenje, to je neki odgovarajući lek, jer sam se plašio da mi ne da mi praktično ne ometa disanje i da ne izvrši depresiju disanja, pa da i zbog toga postoji jedan problem. Tako da sam morao to da izdržim veoma hrabro, gledajući u jednu tačku na zidu i na taj način se smirujući, a bilo je ljudi koje znam, koji su 15 dana imali takav panični strah. Znači, sve zavisi ko je koliko osetljiv. E, nekome će naškoditi srcu, nekome, kažem, bubregu, nekome najviše na plućima. Imamo ljude koji su, naravno, prepo, predpostavlja se i zaočekivati je, kao i kod gripa i kod ove bolesti, da su, naravno, to je bila i prva ideja, svih lekara, da će biti najosetljiviji oni koji imaju tako neke hronične bolesti pluća, astmu ili već nešto slično. Međutim, bilo je teških astmatičara koji su bez problema prošli kroz koronu. Definitivno je do imuniteta. Koliko je naš imunitet sposoban da se izbori sa virusom, tek će se o tome saznavati. Ja sam još prošle godine rekao i ostajem pri tome i dalje, za jedno pet godina, da se sretnemo pa da pričamo. Sve dotle su pretpostavke, nagađanja, izvlačenje zaključaka iz malog uzorka ili nedovoljno, nedovoljnog broja različitih podataka iz jednog uzorka, znači moramo maksimalno, detaljno i sveobuhvatno da sagledamo svaku pojedinačnu osobu, sve simptome koje su ljudi imali, sve posledice koje su imali i tek će se o tome, raditi naučni radovi i donositi zaključke, ali kažem, bez pet godina ja ne očekujem neke drastičnije pomake. Ovo je to što nas je demantovalo, sve nas ovde, to je uprotku se mislilo da mladi neki način su zaštićeni od korone, a evo, nažalost, mnogi mladi su se i razbolili, nažalost i tragično su uh, završili. Um, nekako u početku kada je počela korona, svi smo nekako možda bili u tom strahu i mnogo smo više i sami poštovali te mere. Um, mi smo imali dobri vanerno stanje i politijski čas i zahvaljujući tome je izbjegnuta neka veća epidemija kod nas, uh, ali tada su ljudi nekako bili, da kažemo, poslušni. Sada je došlo do nekog opuštanja ljudi, jednostavno um, da li ljudima dosadilo, da li ne razmišljaju dovoljno, tako da nam je ponovimo sad skok uh, za uh, bolelih. Što se tiče mladih, to je zaista nešto što se menja iz dana u dan. Na početku, kada sam i ja bio bolestan, na početku pandemije, e, bilo je mnogo manje obolelih u mlađoj populaciji i mnogo manje, da kažem, naj, najtežih posledica. E, kako je vreme prolazilo, posebno u ovom sada talasu, situacija se menjala. I sada imate mnogo više mladih. I ne samo što je više mladih, nego su i simptomi sve teži i sve brže do njih nastaje i kao da se inkubacija skraćuje. Jednostavno, mnogo toga se promenilo. Naravno, sve to nije čudno. Svi lekari znaju dobro da su virusi jako skloni mutiranju. Ovaj virus izgleda da je još više nego što smo mogli da pretpostavimo. Znači, već sada čujemo naučnike koji su utvrdili da postoji na hiljade mutacija. Naravno, mutacije su nešto što je ne, ne, ne toliko bitno, ako nisu dramatično velike. Međutim, evo, videli ste, polako se kristališu neki sojevi koji su ili zarazniji ili daju teže posljedice, tako da mi ne možemo znati šta će se dešavati u budućnosti. I još jedan razlog za što brže e, izvođenje vakcinacije je upravo taj da što pre sprečimo e, zaražavanje ogromnog broja ljudi e, i da jednostavno sprečimo samim tim i mogućnost stvaranja nekih novih potencijalno veoma opasnih mutacija. Što je, što kroz manji broj ljudi virus prođe, to će naravno i mutacija biti manje. Pored toga, naravno da virus u, u, u velikoj populaciji, u velikom broju obolelih, ne daje neke dramatične posljedice koje su vidljive. I to je verovatno razlog zašto ga ljudi ovako neozbiljno shvataju. Znači, ogroman broj ljudi preboli ovu bolest bez ikakvih problema. Ogroman broj ljudi je prebolio, a da to i ne zna, nema nikakve simptome, ili su simptomi smešni, toliko nezapažljivi da neko i ne obrati pažnju na to. Zato ti ljudi i ne razumeju problematiku i šta se zapravo sve može dogoditi s ovim virusom. Šta ako bi on mutirao, recimo, u smeru da produži inkubaciju? Šta ako bi inkubacija bila dva meseca kao kod nekih virusa? Šta ćemo onda? Ko bi onda mogao i kojim merama da zaustavi širenje? Niko. Znači, virus bi se nesmetano širio, bez ikakve kontrole i jednog dana imali bi, ne znam, 10.000 ljudi u bolnicama i još 50.000 ispred bolnica koji čekaju da budu primljeni. E zato, to je, to je možda glavni razlog nerazumevanja. Ljudi ne vide direktnu posledicu, jer oni nisu lično tog trenutka ugroženi. Ali šta ćemo kada jednog trenutka, ako se toliko raširi virus i ne držimo ga pod kontrolom njegovo širenje, Šta će biti kada te ti ljudi ne mogu da budu primljeni u bolnicu? Puca sistem, ljudi umiru bez, razlo, bez razloga, znači ljudi koji bi preživjeli bez problema uz medicinsku pomoć, ali ne mogu da dobiju medicinsku pomoć, jer ne mogu. I to je celo vreme, od prvog dana ove pandemije, najveći strah zdravstvene službe. Da ne dobijemo ogroman broj obolodih u kratkom vremenskom periodu. Nažalost, evo videli smo pre tri meseca, da smo imali jedan takav udar, naš zdravstveni sistem je bio opterećen do maksimuma, evo, opet mu se približavamo. Znači, ja sam u strahu zbog toga, jer je, malo pre ste lepo rekli, nivo opuštenosti ljudi nikada veći od početka pandemije. S jedne strane, to je potpuno razumljivo. Svima je svega dosta. Svima se smučio ovakav život i ne mogu da izdrže. To dovodi do psihičkih problema koje, o kojima treba i tekako misliti. Znači, svi su na neki način u nekom posebnom trans stanju, da ne znaju šta će sa sobom, da ne znaju kako da se ponašaju i, i sve je to razumljivo s te strane. Međutim, s druge strane, ljudi trebaju da shvate da je ovaj virus do sada zarazio relativno mali procenat populacije. Takođe je relativno mali procenat, 10-15 procenata ljudi vakcinisano, još manji procenat revakcinisano. Sve su to stvari koje trebamo da znamo, jer mi u ovom trenutku i ne znamo Koji je taj procenat populacije koji treba vakcinisati da bi stalo značajnije širenje ovog virusa, već da se pretvori u sporadičnu pojavu? To ćemo opet morati da saznamo empirijski, znači na terenu, ali za to moramo čekati mnogo vremena. Znači da se što veći broj ljudi vakciniše, jednog trenutka će to pomoći da ova pandemija se, za ustavi to je značajno uspori i da budemo blizu pobede. Veliko veliki problem u u tome sigurno stvara i cela priča da ljudi ne razumeju zašto ako su vakcinisani moraju da nose masku i dalje. Pričaćemo i o tome, ali e, ono što je važno reći to je da smo u takvoj osetljivoj fazi epidemije. Vi imate ljude koji su primili i drugu dozu i dva tri dana nakon druge doze dobili simptome. I sad se oni čude kako je to moguće. Pa i te kako je moguće. On je imao, znači, prosječna inkubacija neka bude da je u nekih 4 do 9 dana, plus minus koji dan. Znači, on je se zarazio negde, da kažem, par nedelja nakon prve doze. Prva doza još uvek nije mogla da stvori antitela. Bez ozira što je primio drugu dozu, on je već bio zaražen. Jednostavno, došlo je vreme za ispoljavanje simptoma i došlo je do toga do čega je došlo. Znači, morate da shvatite i svako ko se vakcinisao da najmanje dve, a optimalno tri nedelje nakon druge doze, ne može da smatra da je zaštićen, to pod brojem jedan, a i kada budemo sve o toj završili i vakcinisali se i prođu tri nedelje, mi moramo i dalje da nosimo masku, sve dok ne vakcinišemo dovoljan broj ljudi, da možemo da zaustavimo ovako enormno širenje. Evo, svedoci smo šta se dešava ovih dana. Mi u Aleksincu smo imali iza nas najgori vikend i prva dva dana ove nedelje, znači subota, nedelja, ponedeljak i utorak, imali smo 161 zaraženog, pozitivnog. Šta to znači? Pa kad pogledamo tabelu od početka pandemije, to je od početka, izvinjamo se, ovog talasa, vidimo da smo mi sve to imali pre tačno 12 nedelja. Takođe taj vikend i ponedjak i utorak su imali isto 161, eto pogodilo se slučajno. E, prema tome, došli smo do vrha a ponašamo se ležerno. Da li će se to nastaviti dalje ili neće? Pa ko to može da nam kaže? E, ono što je do sada pokazao ovaj virus, to govorim iz prakse, u Aleksincu, naravno i u Srbiji je slično, to je da kada je na nekom vrhuncu virus odjednom stane da se širi. Da li će se to desiti i sada u svoju ležernost? To niko ne može da kaže. Ali, kažem, mnogo toga ne znamo o virusu, ne znamo sve njegove osobine, Uh, i ne bih da donosimo bilo kakve zaključke. Moramo se držati i dalje svih mera, koliko god je to moguće, da shvatimo da nas niko ne mrzi pa nas tera da sve to radimo, nego želi da nas spasi, jer se ne zna ko će umreti, a ko neće. Naravno, većina neće, ali mnogi koji su umrli nisu morali da umrli. Evo zašto? Daću vam konkretan primjer. Znači, mi možemo biti potpuno zdravi, a da umremo, a možemo imati i astmu, i srčane oboljenja, i bubrežne oboljenja, i sve udruženo, i da preživimo bez ikakvih problema. Pored mene je u bolnici, u susednom krevetu, ležala baka 90 godina. Inače, rodom iz ovog kraja, ali živi u Beogradu. Nju su dva puta staljali na respirator. Toliko je bilo u lošem stanju, da niko nije očekivao da će je preživjeti. Ona je preživjela bez ikakvih problema na kraju krajeva, I verujte, oporavljala se brže od mene. Znači, ona je dostigla saturaciju 99 još u bolnici, a ja nisam mogao da dostignem tu saturaciju još 3 do 4 meseca, nakon izlaska iz bolnice. Prima tome, pravila nema nikakvih. Kažem, kao što sam malo pre rekao, definitivno to sve zavisi od našeg imuniteta. Zašto? Šta je to što je, što je bitno u ovoj bolesti po pitanju našeg imuniteta? Jednostavno se ne zna. I moram da kažem i jednu ovako lepu informaciju interesantnu. Jednog trenutka ta baka je već, kada je bila u, u, u fazi oporavka i bilo je dobro i više nije bilo straha da će se stanje pogoršati, dolazi vizita, naravno ogroman broj ljudi je u toj viziti, i anestezijologa, i medicinskih sestara, tehničara, infektologa, epidemiologa i tako dalje, nekih možda 25, možda i više, i jedna, jedna sestra joj kaže, bako, možeš da smatraš da si ozdravila i možeš da zapevaš. A ona se inače zvala Radmila. U tom trenutku, u stotinki sekunde, ona počinje da peva oj Rado, oj Radmila i svih 25 lekara i sestara peva s njom. Šteta što nisam imao mobilni telefon da snimim jednu takvu scenu. To je bilo jedno slavljenje života i dok to ne doživite, ne možete razumeti šta je ovaj virus. Dobre, kad ste već spomenuli sojeve, ono što možemo da pronađemo a, na internetu, a, britanski soj a, vakcina utiče, pomaže kad je u pitanju on. Ali se govori recimo da za afrički soj koji se već pojavi u našem okruženju, znači nije u Srbiji, ali zemlje blizu nas ga već imaju, a, da a, sumnja se pojavljuje, neko pita da li na afrički soj može da, da deluje ova vakcina. A, da li je vakcina zaštita na kraju kraja protiv, ako ništa drugo, bar umanjuje dejstvo te, tog soja? Znate kako, nisam ja dovoljno stručan da odgovorim na to pitanje, ali generalno mogu da vam odgovorim i tekako. Znači, vakci, zavisi koja je vakcina u pitanju i kako je napravljena, na koji način. Ako većina vakcina danas je praktično, naravno iako je pravljena na relativno različite načine, ima isti efekt, stvara antitela na takozvani spike protein na virusu. Sve dok taj spike protein ne mutira, još ne dođe do njegove izmene, do tog trenutka te vakcine neće naravno štititi. Da li će se to ikada desiti? Možda neće nikada. Da li će se desiti? Danas jel' se možda desilo juče, mi još ne znamo. Budite sigurni da će se taj virus vrlo brzo proširiti svetom. To da li ga ima kod nas ili ga nema, to je u pitanju nedelja, 2, 3, 5, mesec, 2, 3, 5, to je potpuno nebitno svaki virus koji god ima no, neke nove sposobnosti i mogućnosti širenja, on će se veoma lako i brzo raširiti jer vidite i sami da virus korona ima takve osobine. Tako da nećemo od ničega pobeći i normalno postoji neki strah da će se do toga da će do toga i doći i naravno tada neke vakcine neće štititi. Normalno, vakcina, često se pominje kineska vakcina, ona jeste mrtva vakcina napravljena na klasičan način ali najmodernijom tehnologijom, verovatno je zato i najskuplja, to ne znači da je i najbolja. Ne mogu ja da kažem koja je vakcina najbolja, ali ta vakcina realno stvara veći broj antitela na veći broj antigena. Sve ove druge vakcine, ruska, američka i tako dalje, one stvaraju antitela samo na jedan praktično antigen, to je taj spike protein, i postoji neka mala, neki mali strah da će, do toga, da će biti problema. Naravno, ako do toga dođe, naučnici će to rešiti novim vakcinama koje će to pokriti. Međutim, iskreno se nadam da do toga neće doći i da će se uspeti da u tome da sve ove vakcine koje danas primamo budu zauvek, da kažem, uspešne. Da li će to biti, neće biti, ne bih voleo da se bavim pretpostavkama. I ovo mi je krivo što sam sada morao da izgovorim. Sve su ovo pretpostavke, ali eto govorimo o mogućnostima koje su realne Ali eto, realno je bilo da će virus gripa, o kome sam malo pre govorio, ptiče gripa mutirati, pa nije mutirao. Tako da nadamo se da se i ovde do toga neće doći, te da ćemo naći način da se izborimo. Meni je jasno da su ljudi umorni od svega, međutim moramo da pratimo šta rade naučnici, koji sve ovo proučavaju i prate. Vidite i sami da postoji već na hiljade mutacija koronavirusa, ne ovih dve, tri koje ste naveli, nego na hiljade. Sve su to uglavnom beznačajne mutacije koje ne utiču čak ni na, ni na osobine virusa, ali kao što vidite ove ozbiljnije prave virus koji ima neke drugačije osobine koje mogu ubrzati širenje, ubrzati, to je spovećati, da kažem, dolazak do teških stanja, povećati broj teških stanja, teških posledica, jer čuli ste kliničare naše, ovih dana sigurno i na televiziji i uživo pričam sa njima vrlo često, da je sve više mladih ljudi u bolnicama i da se e, sve više i sve brže dolazi do teških simptoma. Evo malo pre smo pričali o stanju Aleksincu. Znači, mi sad imamo isti taj nivo broja pozitivnih kao pre tri meseca. Ali kada pogledam grafikone pre tri meseca i danas, mnogo smo sporije došli do tog pika pre tri meseca nego što smo došli do ovog pika. Da li je tu pitanju u pitanju samo opuštanje ljudi ili je u pitanju novi soj koji možda zahvata deo populacije ili možda već i dominira to niko u ovom trenutku ne može precizno da kaže, mi to ne znamo, ali je činjenica da dolazi do izmene e, kliničke slike, ali s druge strane činjenica je da ako uzmemo i prošlu godinu, klinička slika je e, bila mnogo teža u hladnim mesecima, mnogo lakša u letnjim mesecima. Vidjet ćemo da li će se to ponoviti i ove godine. Ponavljam, vrlo malo znamo o osobinama virusa I tek ćemo morati da ga pratimo i proučavamo da bismo jednog dana mogli da izađemo ovako i da javno kažemo, to jest ne ja, nego oni koji se time bave, da javno kažemo takve su mu osobine uzročno-posledične veze da nađemo i da ljudi nekako naučimo da se lakše bore sa virusom. Mada, ako dođete u kontakt, vidite sami koliko je kontagiozan, to jest zarazan. Međutim, ima slučajeva vrlo čudnih. Recimo, moj prijatelj koji je jedva preživao koronu, bio je u kući je tako sa suprugom i zaočekivati je bilo da se i ona razboli. Ona se nije razbolila. Ali je posle tri meseca i ona dobila koronu. I sada naravno lajk like kaže kako je to moguće, to su, ne znam, odmah idu teke teorije, zavere i tako dalje, a šta ako je ona tada dobila koronu, a nije imala simptome? Šta ćemo onda? Ponavljam, mnogo malo znamo. Vidite, ja, ja znam ljude koji su po tri puta bolovali i uglavnom su to bila sva tri puta lakša. Međutim, čujemo od kolega kliničara da ima ljudi koji su prvi put imali lakši oblik, a drugi put teži, a čujemo da ima ljudi koji su prvi put imali teži oblik, a drugi put lakši. Opet govorim, kao što vidimo, nema pravila koje bi mi mogli da saoštimo i da kažemo evo to je pravilo i ono je zaista tako, pa vidite da nije tako. A kada su u pitanju vakcine, tu se stalno vodi neka, kažemo, polemika. Koja bi vakcina trebalo da se izabere? Da pa onda idemo više, vodimo se nekako emocijama. Oni ko voli Zapad, oni više za te vakcine, kažu bolje su. Neko ko više voli Rusiju, ruske vakcine su bolje. Nekako Idemo za emocijama više nego, da li postoji neki određeni razlog da se izabere ova vakcina, a ne recimo ova? Znate kako, sad će ovo zvučati kao fraza, ali uopšte nije fraza. Mi smo sada u fazi pandemije, kada ja molim evo, ljude, kada se prijavljuju preko EU uprave da prime vakcinu, da ne izaberu ni jednu, nego da kažu bilo koja. Tako će najbrže doći do vakcine, jer čim bude prva neka vakcina slobodna, bit će je i za njega. Prema tome, to je moja preporuka, da u ovom trenutku ne biraju vakcinu. Kao što vidite, evo mi u Aleksincu dajemo trenutno sve četiri vrste vakcina koje su dostupne u Srbiji bez nikakvih problema, nije bilo nikakvih težih posledica. To nije ni za očekivati, realno. Naravno, boli vas ruka par dana, bude vam nekada teško, malaksali ste i po 5-6 dana. Sve to prođe, ali imunitet ostaje i to je ono što je najvažnije. Ljudi se sada, vidim kako razmišljaju, traže vakcinu koja je što efikasnija. I to ništa ne znači. Znači, šta znači da li je ona da li će ona da, da, ima, da, da vam da imunitet, ne znam, ponavljam, ne znam se koliki će biti, ali kad bismo znali, šta ja, ako bi znao da jedna vakcina daje imunitet 12 meseci, druga 10, treća 14, pa koja je razlika? Pa nema je. Primite bilo koju. Ako se pokaže da imunitet nije trajan i da ćelijski imunitet nije dominantan, kada prebolite, onda je zaista nebitno koji ćete vakcinu primiti. I tako ćemo morati redovno da se revakcinišemo da bismo održavali nivo imuniteta ako je to bitno. Ponavljam, ovo je akutno, akutna situacija, moramo da reagujemo brzo, da se što brže vakciniše što veći broj nas, da bi ovo nekako, nadamo se, moglo da stane. Šta ćemo ako ni tad ne stane? I to je moguće. Znači, nije to teorija zavere i to je moguće da sve ovo ne da rezultate. Da virus izmutira, napravi se neki novi soj koji, koji ne pokriva Jer tako, ni jedna vakcina, sve je moguće. Priroda je čudo. Ima jedna lepa izreka, kaže, život uvek nađe način. Život uvek nađe način da preživi. Jer život hoće da živi. I onda će onda se prilagodi svakom, svakoj situaciji. Pa ja vrlo često eh, navodim kao primer, jedan evolutivni primer, a to je, jel tako, kit. Kit nije riba. Kit je sisar to je bila neka životinja, kažu, veličine vuka na obali mora, lovila ribu i jednog trenutka počela da ulazi dublju u vodu i na kraju ste dobili kita koji ima, za, i dan danas ima zakržljale udove i ne, ne radi perajima ovako kao ribe, nego radi ovako kao sisar. Jer on jeste sisar, samo koji se prilagodio životu u vodi i on ne može da bude pod vodom neograničeno nego određeno vreme. Prima tome život može sve kada mi mi to radili, što je radio KIT, za jedno nekoliko miliona godina i mi bi bili, jel tako, morsko biće, a ne kopneno. Prema tome, ovo su mnogo prostije stvari, virusi su jako jednostavni organizmi, mnogo brže i lakše mutiraju nego što, bi, nego što je to uradio Kid, jel tako? Prema tome, svemu se možemo nadati, ali mi moramo da budemo optimisti, ako samo mislimo crno, nećemo nigde stići. Znači, moramo učiniti sve što možemo. Ono što jedino trenutno možemo, to je da se pazimo, da pazimo drugi i da se vakcinišemo. Vi vidite da je ove godine gripa skoro da nema. I sad se svi pitao što ga nema. Pa bilo ga je, ali u veoma, da kažem, malom broju. Pa većina ljudi je nosila maske. Na, kad odete na pre koje je išao, na istok, Japan, pre svega, pa Kina i mnoge druge zemlje, tamo vidite ljude u, u javnom prevozu na ulici koji nose maske. Ali tamo postoji medicinska kultura, da se maske nose kad ste bolesni. Razumete, da ne biste širili bolest. I zaista to je prava uloga maski i u koroni. Tačno je da ćete, da, kada nosite i vi i ja masku, je tako, da ću ja, ako ste vi bolesni, ja nisam, da ću ja biti zaštićeniji, ali neću biti 100% zaštićen. Nema tu mogućnosti da vi tvrdite na osnovu bilo čega, pa ne možemo nositi one maske koje nas, kao kosmonauti, je li tako? Znači, ne možete 100% garantovati, ali ćete umnogome smanjiti verovatnoću zaražavanja, a kada ste bolesni i nosite masku, onda pravite pravu stvar i štitite drugi. Ako je vi ne nosite kad ste bolesni, zašto mislite da će neko drugi kad je bolestan da je nosi? Pa neće ni on. Svi traže nešto neko drugi da uradi. Dajte, uradite vi nešto za sebe, to je za druge, onda će i drugi uraditi za vas i onda će biti bolje. Ovako kako se ponašamo, neodgovorno, neki nose maske na bradi, jel' tako? Neki samo preko ustiju, ako nosite masku, nosite i preko ustiju i preko nosa. Preko ustiju štitite druge, a preko nosa štitite sebe, jer virus uglavnom ulozi na nos. Prema tome, sve su to stvari koje treba znati, i primjenjivati, ali pre svega biti svestan i znati šta je virus i kako se prenosi. I, kažete, kad se pričalo o maskama, odmah su oni koji su protiv maske, tako, a ne znam ni oni zašto su protiv. Ali su eto protiv, jer su oni protiv svega oni su mnogo pametni i sve znaju, govorili kako maska ima, tako, kako je virus mnogo manji od promjera, da kažem, maske, one, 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 da kažem, rešetke na maski, a ne shvataju da nije virus živo biće koji će sad da istrči iz nas. Mi ga izbacujemo kroz, evo sad dok ja pričam, ja izbacujem neke kapi. Vi ste udaljeni od mene dva metra, je li tako? Te kapi, da ste bliže, ako bi udahnuli to nije virus to su kapi da kažem vode pljuvačke svih tih sekreta koje mi imamo u disenom stablu koje mogu da i te kako na sebi nose ogromnu ogromnan broj virusa. Prima tome to je gla, zato se maske moraju nositi da sprečimo izlaza tih velikih kapi iz nas i da ne filozofiramo mnogo, da ne budemo pametni mnogo sve to i te kako utvrđeno oni koji to znaju su utvrdili, a ako neko ne zna, pa neka sedne, pa neka nauči. A nemoj zato da ugrožava druge, nemoj druge da vodi u smrt. Zašto? Nemoj da ga vodi u teške posledice. Pa mi imamo, evo ja znam jednu osobu iz Beograda koja je preležala oboljenje, Še je bilo starija osoba, ima ih mnogo hroničnih bolesti, evo sad posle dvadesetak dana opet se pogošalo stanje i saturacija je pala. Virusa više nema, ali su posledice ostale koje, na koje mi ne možemo ni da zamislimo kakve su. To ćemo tek da vidimo u budućnosti kada se sve bude do detalja proučilo i utvrdilo na velikom broju pacijenata. Naravno, sve je češća pojava da ljudi izađu iz bolnice izlečeni, već za 5-6 dana im bude gore, vrate se u bolnicu, završene respiratori i čak nogi i umru. Sve su to, kad me pitate sad vi mene ili bilo ko kliničara zašto, pa da li vi mislite da mi možemo da vam odgovorimo na to pitanje? Ni kliničarima nije jasno. Ali eto, dešava se. Sve je to neka vrsta posledice, znači nešto što je značajnije oštećeno u organizmu, što u tom trenutku vi kao lekar čak ne možete da vidite, ali vrlo brzo dođe na naplatu i stvori posledicu koja je, je li tako, jako teška i može čak, nažalost, da odvede i u smrt. Napravimo pauzu da pogledamo reklame pa da nastavimo razgovor. nastavljamo razgovor. Doktore, ono što se takođe vezuje za vaše ime, dobro, dirito Doma zdravlja, epidemiolog, ali takođe vi ste i predsjednik saveta čarskih organizacija Srbije. Kad je u pitanju med, koliko med utiče na naš imunitet? samo govorimo imunitet je potreban, u emisiji smo govorili, što je bolji imunitet, znači ne samo kad je u pitanju korona, nego bilo koja bolest. Koliko može med da pomogne? Pa dobro, kad kažemo med, med je naj, da kažem, poznatiji pčelinji proizvod, ali je činjenica da veliki broj naučnih istraživanja i tekako potvrđuje korisnost svih pčelinjih proizvoda, pa i meda, u održavanju jednog solidnog nivoa funkcionisanja imunskog sistema. Jer, pazite, tačno je da imunski sistem ima svoje osobine na koje vi ne možete da utičete, ali je tačno kada mu obezbedite sve resurse za rad, da on mnogo bolje radi i to je sve svima jasno. Međutim, e, nauka je dosta daleko otišla u proučavanju učenjih proizvoda, posledno u poslednjih 20 godina i zaista bi bilo lepo da svako sedni da to pročita, a ne da mu neko priča i prepričava, jednostavno zaprepastit će se. Mi imamo jako dobrih stručnjaka u ovom regionu, recimo e, za Propolis, jedna profesorka sa PMF-a u Zagrebu, Ja vam tvrdim da je ona najbolje poznavala spropulisa na planeti. Uh, imamo u Rumuniji dobre stručnjake, u Bugarskoj imamo i u Srbiji. U Srbiji je ta apiterapija, kako se zove, grana komplementarne medicine za primjenu učenjenja i proizvoda u prevenciji pa i lečenju nekih bolesti, je u teku začetku u Srbiji i tek treba da se, da kažem, zakonski reši na pravi način, ali i tekako u Nemačkoj, u Japanu, uh, Sjedinim američkim državama, Rusiji, Rumuniji, Bugarskoj, i apiterapija Sloveniji i te kako razvijena i te kako se koristi i pre svega naravno općenje i prozirati pomažu upravo kod poboljšanja rada imunskog sistema, to je s obezbeđivanju resursa, kako malo pre rekao, za njegov rad. Naučnici su otišli toliko daleko da su čak ispitivali šta to može najviše da utiče iz pčeljenih uh, proizvoda na nas uh, pozitivno i utvrđeno je da su to pre svega neki proteini, i to proteini koji se nalaze naravno najviše u matičnom mleču. 7% matičnog mleča su proteini, e, izvinjamo se, 14,5% ili 15% su proteini, a otprilike 7,5% je samo jedan protein, takozvani glavni protein matičnog mleča, koji e, se zove rojalazin, i koji je izgleda najzaslužniji, bar zato što je do sada najproučavaniji, a i najviše ga ima u mleču. Međutim, interesantno je da pčela njega smeštaju u med, ali u jako malim količinama. Znači, u mleču ga ima 7 oko 7, a u medu svega 0,01 do 0,02 Sad ćete vi reći, to je jako mala količina, međutim, istraživanja su pokazala da nije. Nego naprotiv, zato je bitno konzumirati med svaki dan, a ne tražiti ga samo kad ste bolesti, tad vam neće mnogo pomoći. Znači, med vam najviše treba, kad, svaki dan, i to ne, e, u nekim minimalnim količinama, ali bitno da se koriste svaki dan i jedna kafena e kaštica je dovoljna. A, a, zim, a koji med? Vi kad uđete u prodavnicu imate razne vrste meda. Objasnit ću i to, to je potpuno nebitno, verujte. Vrsta meda je nebitna, bitno je da je od čela, uh mm -hmm. a, a da nije falsifikat. Nažalost, danas ima mnogo falsifikata, evo, toko je borba protiv toga, država nam tu dosta pomaže sada i pokrenuta je ogromna akcija sve obuhvatna, ali da vas time ne zamaram, nego da završim ovu priču oko, oko proteina. Znači, kada su uzeli med i davali ga jel tako, u eksperimentalne svrhe, utvrđeno je da on ima taj efekt na imunski sistem, a kada su taj med obradili tako da u njemu više tih proteina nema, iako ih ima tako jako malo, ispostavio se da više tog efekta nema. Znači, definitivno zavisi od proteina, a proteini u medu potiču od pčele. Zato od falsifikata ne možete imati ništa. Naravno, glavni sastojak meda je šećer, kao i kod falsifikata, ali ono što pčela ugradi u med, to je vrlo specifično, iako je u tako malim količinama, ima jako velika biološka svojstva i dejstva i praktično se pokazalo, i zato med, recimo, ne smete pregrevati. Ako ga stavljate u čaj, stavljajte ga u čaj ili toplo mleko, tek kada se ohladi na temperaturu konzumiranja. Jer sve to što pčela dodaje, ako stavite, izložite u stvari visokoj temperaturi, preko 45 stepeni, vi ga praktično uništavate i tog efekta nema. Praktično med onda postaje običan zaslađivač i ništa više od toga. Ali nama je potrebno biološko svojstvo meda i ono postoji, baš zato to je spotiče od onih materija koje pčela doda, doda u med. E sad, um, kad je u pitnju korona, može li tu nešto meda pomogne? Samo da kažem ono kako može, pa može generalno da utiče na vaš imunski sistem da bolje funkcioniše, ali kad je korona počela, pojavilo se jedno istraživanje gde su utvrdili da pčelinji otrov, recimo, kao još jedan od pčelinjih proizvoda koji možda nije poznat široj javnosti, svi se plaše uboda pčele, ali ubod pčele je realno lekovit, slobodno možemo tako da kažemo, skoro pa lekovit, zato što su naučne istraživanja to potvrdila, posebno kod koštanih oboljenja, ali postavila se teorija da pčelari ne mogu da umru od korone, tako, jer ih štiti pčelanji odrov. Naravno, pčelar nema ubode pčela svaki dan. Tako da imamo, nažalost, veliki broj umrlih pčelara u Srbiji. Ne verujem da se tu nešto trebalo raditi, trebalo bi uraditi istraživanje da se vidi procenat umrlih kod pčelara i kod ostatka populacije biće prilike i za to ali u svakom slučaju ne možete očekivati čuda, ali sigurno ako vi redovno konzumirate pčelinje proizvode, i to ne samo me, treba raditi na tome da se poveća i upotreba polena, propolisa pogotovo. Propolis je jedan od najvećih i najjačih prirodnih antivirusnih lekova, to je preparata. Kod propolisa je dokazano njegovo njegov antivirusno delovanje protiv svih virusa, čak i protiv virusa side. Naravno, neće se čovek koji ima AIDS, to je SIDU, izlečiti korišćenjem propolisa, ali i kako ometa razmnožavanje tog virusa, ima mnogo istraživanja, ali opet propolis je veoma različit proizvod. Iz jedne košnici nije isti kao u drugoj. Neke države su velike novce uložili u istraživanja. Brazil, recimo, pa je njihov brazilski propolis danas nas najpoznatiji. Pa, ali i taj brazilski nije svuda isti. Samo na jednoj lokaciji u Brazilu našli su tako Propolis koji je potpuno uspevao da ima isti efekat protiv virusa gripa kao i lek Tamiflu. Znači, identičan, ali samo sa jednog od 14 čeljenjaka, znači samo s jedne lokacije, odakle su radili to istraživanje. Primo tome, mnogo je tih istraživanja sigurno da pomaže, poboljšat će vam vaš od, imunski odgovor, ali nemojte očekivati čuda. I medicina danas nema leka za koronu, mi se borimo tako, pričali smo celo vreme o vakcinama, ali mnogo je veliki broj istraživanja u toku i ja se tu najviše uzdam i, i nadam da će pravo rešenje korone nastati tek onog trenutka kada medicina, to je naučnici, nađu specifični lek. Jer za sada mi specifičnog leka za ovaj virus nemamo. Ako bi se to našlo, onda bi bilo veoma jednostavno, praktično čim se razbolite, popijete jedan lek i vi ste rešili problem. To bi bila prava stvar. Sve ostalo, kažem, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati. E, ima dobrih indicija da će se taj lek naći i čak možda i više lekova jer mnogo istraživačkih timova danas na planeti radi na tome. Tako da ja tu gajim velike nade. Ako uspeju, to će biti zaista pravo rešenje. Um, Doktor, pošto vi direktor Doma zdravlja u Aleksincu, um, kako funkcioniše Dom zdravlja sad u vreme korone, Godina je već iza nas. Dom zdravlja funkcioniše sasvim solidno, e, nismo imali nikakvih većih problema tokom korone, naravno radnici su preopterećeni, mnogi nisu koristili ni godišnje odmore ili su ih odlagali, e, trudimo se da, da ih malte ne i nateramo da koriste godišnje odmore, bilo je i takvih slučajeva, ali premoreni su svi. Znači, kada vidimo u liku nonšalantnost u ponašanju i ovoliki porast, nagli porast broja obolih, nekako izgubite volju i izgubite snagu, naravno snagu moramo da zadržimo kako znamo i umemo, ali je deprimirajuće. Znači, ljudi koji ne razumeju šta se dešava, koji nisu otišli, skoro smo čuli jedan lep predlog na internetu, da oni koji tvrde da korona ne postoji, da se jave da budu dobrovoljci u jedinicama intenzivne nege da pomognu lečenju bolesnika, pošto već ne postoji, jel' tako? Dajte neka učinje neko dobro delo za ovo društvo. I ja to otvoreno kažem neka se ljuti ko hoće. Uh, takvi ljudi prave najviše problema. Uh, nažalost, internet je jedan od medija koji je upropastio celu ovu priču, jer tamo može da kaže ko šta hoće. Kako jedan moj prijatelj reče, nekad kaže kad si glup, znalo je samo tvoje selo, a sad zna ceo svet jer imaš internet, pa tamo možeš da napišeš šta hoćeš i da ceo svet vidi da si glup ili da nešto ne znaš, šta je sve jedno o čemu se radi. takvo jedno širenje, dezinformacija, neznanja, gluposti je dovelo do toga da, su, da se ova bolest raširila više nego što bi morala da se raširi. Malo pre ste rekli na početku razgovora, imali smo stroge mere pa smo izbjegli onaj prvi jači udar. Stroge mere su fantastična mera u borbi protiv uh, COVID-a. Imamo primjer čuvenog Vijetnama o kome ceo svet priča, kada se pojavi jedan slučaj u gradu, u selu, nebitno, zatvara se grad i selo i dok više nema ni jednog, nestaje se s akcijom. Međutim, gde je tu kraj? Znači, takva, takav strogi način je jedan, jedna strana medalje, a druga strana medalje je šta ako se u svim mestima i gradovima u Vijetnamu pojavi pojedan. Šta ćemo onda? Trebamo mi od nečega da živimo, trebamo i da jedemo, da pijemo, da živimo bukvalno. Prima tome, treba naći dobar balans. Naravno, svaki balans ima i loše strane i dobre strane, to je jasno, ali ako ga ne nađemo, u problemu smo. dugoročnom i skoro sam čuo jednu lepu misao jednog čoveka, eto ima i dobrih stvari na internetu, kaže preko 12.000 milijardi evra, to je z dolara već ne znam koliko, je uloženo od strane država u, u svoju privredu da spase privredu, a inflacije nema nigde na svetu. Kako je to moguće? Znači ja se plašim nekih teških ekonomskih postavica za čitav svet, e, tako da korona nije samo zdravstveni problem i ako dovede do ekonomskih problema, to će, se, to će dovesti do nekih novih zdravstvenih problema, e, tako, u, i tako su mnoge zemlje presiromašne, glad je jedan od velikih problema sveta, danas vidite da svi misle samo na sebe, to vam je jasno, videli ste, čuli ste i naš, naše zvaničnike kad su o tome govorili javno, da siromašne zemlje ne mogu da dođu do vakcina, čak ni neke bogate ne mogu da dođu do vakcina, jer oni koji su najbogatiji, koji su na izvoru, oni su prvo za sebe obezbedili vakcine, pa tek onda za druge. Prema tome, mnogo toga se u svetu promenilo i mi moramo da tražimo svoj put koji nije jednostavan, ali da bi ga našli moramo da budemo i ole odgovorni. Ja molim još jednom građane ove države da shvate da je situacija nezavidna, da smo došli u situaciju da ako nastavimo ovako da se ponošamo još samo dve nedelje, to će biti haos. Znači, ljudi će umirati ispred bolnica, neće imati ko da ih leči. Da li to želimo? Mi da sprečimo zaražavanje svih teško. Znači, jednog trenutka će ili svi biti za, proš, proći kroz COVID, to je preboleti ga, ili će neki biti vakcinisani, a neki proći kroz COVID, sve je sve jedno. Sve dotle, Mi možemo samo da zadržavamo da nivo obojelih ne bude veliki u jednom trenutku, da bi zdravstveni sistem mogao da ih sagleda. Inače ćemo biti u problemu. Ako želimo takav problem, pa hajde da svi skinemo maske, da se šetamo u ulicama, da idemo na more, tako, da idemo u kafane i tako, bit će nam mnogo lepo. Pa biće nam lepo dve nedelje, posle toga smo gotovi. Dutre, hvala vam mnogo što ste izvojili vremena za naše gledoce i prvi bronih obaveza. Možete ste podelili svoju priču kada je u pitanju korona sa, sa našim gledocima. Biće mi drago da ponovo budete gost naše televizije. Hvala vama na pozivu. Hvala na korisnim savjetima. Vi naravno kodvek ostanite uz vašu zonu plusa da biste o svemu tačno i na vreme bili informisani. Prijetno.